Kako da naučiš veštinu šminkanja? Postoji nekoliko načina, nekako su najčešća ova tri i uvek je tu moguće samostalni rad i vežba, tako da znam dosta ljudi koji su krenuli da uče šminkanje putem YouTube tutoriala ili videa sa društvenih mreža, da zaista uspeju u ovom poslu, ali je tu jako bitna i vežba. Samo konzumiranje sadržaja je nešto gde svi upadamo u tu zamku. Od konzumacije sadržaja u toj meri jednostavno nema leba. Potrebno je vežbati, potrebno je iskoristiti to znanje u praksi. Imamo formalno obrazovanje, srednje stručne škole. Ja sam neko ko je završio školu za negu lepote, to je srednja škola, 4-godišnja, za smer scenski masker i glasuljar i to je moja struka. Posle toga sam radila u pozorištu, ali tu je negde bilo loše jedna druga stvar, a to je da je program zastareo, pričat ćemo i o tome. I imamo neformalno obrazovanje, obuke, edukacije, gde danas zaista imamo jedan širok spektar obuka, kurseva, edukacija koje trebalo bi da zaista prate trendove, da imaju neku bolju metodologiju, savremeniju, tako da ovo su neka 3 načina koje smo mi izdvojili.